Ja. Einmal. Nije loše. Ovo je što je na kolijevu, kaže. Svi na kolijevu, jel? Užiti s njima. Pa ja. Pusti Turce, nek idu tamo. A, vidim, pa gledam već čitav vrijeme. Ja sekundu dole, pa će okrenuti, onda ćemo ostati, a ti onda kreni. Da smo sačekali. Da me dobro. Malo je sekunda, jebi ga. Malo je falilo da se sudare, ali... Malo je falilo da me falilo. Malo. Sekunda, jebi ga. Ali dobro je. Ići opet ja dole. I dajte ja džavu. Ne hodu malo je. Hajde, tu piše. Hajde džavu, hajde. Hajmo olimpijska. Još jedno, to, tako, brat, nemoj... Evo mog zlaje. Kilo. Ovo je nervio.